meseci i godišnja doba. Januar, februar, mart, april, maj, jun, jul, avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar. Proleće, leto, jesen, zima. Januar je najhladniji mesec u godini. U februaru često pada sneg. Mart donosi prve znake proleća. April je poznat po promenljivom vremenu. U maju priroda potpuno oživi. Jun je mesec kada počinju letnji raspusti. Jul je idealan za odlazak na more. Avgust je najtopliji mesec u godini. Septembar označava početak školske godine. U oktobru lišće menja boju. Novembar donosi hladnije dane i kišu. Decembar je vreme praznika i porodičnih okupljanja.